U 12. kolu Srpske ligi Istog Pirotski radnički je na gostovanju u Svilajncu poražen od imenjaka tamošnjeg radničkog rezultatom 2-0. Beli sada na sedmom mestu imaju 10 bodova manje od lidera prvenstva Trajala. U narednom kolu upravo dočekuju ekipu iz Kruševca košarkaši Pirota ostvarili su četvrtu zastupnu pobedu u prvenstvu druge muške lige. Savladali su Hali Kej ekipu žitko basketa sa 81-69. Naš tim je dominirao u većem delu susreta, imao je prednost od 24 poena, a onda je u trećoj četvrtini došlo do opuštanja kada su se gosti primakli na 9 poena za ostatka. Naš tim je odbio taj nalet i sigurno privio utekmicu kraju. Najefikasniji kod Pirota bio je Filipović sa 19, Đonlić je postigao 17 poena. U narednom kolu KK Pirot gostuju Subotici ekipi Spartaka. U šestom kolu Super B ligi rukometašice Pirota poražene su u prokuplju od ekipe Topličanina rezultatom 30-28. Naše rukometašice bile su na domak pobede. Četiri minuta pre kraja vodile su 28-26, ali do kraja nisu postigle ni jedan pogodak, tako da su domaće pobedile. Najefikasnije u ekipi Topličanina bila je Girgana Grozdanova, bivša rukometašica Pirota sa 12 golova. Kod ženskog rukometnog kluba Pirota Nita Drinić je postigla 8. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot dočekuje u Piro ekipu Halas Jožef iz AD. Iako su utakmici četvrtog kola prve ligi Istok protiv BSK Hebe iz Bujanovca, rukometaši Pirota vodili u većem delu susreta, poraženi su na kraju rezultatom 35-33. Najefikasniji u našem timu bio je Aleksica 9 golova, u gostujućem timu Veljković je postigao 13. U 12. kolu zone istog Tanasko Rajić je sasvim očekivan u Pirotu savladao ekipu Zvezda iz Blata sa 6-1 i tako sačuvao lidersku poziciju u prvenstvu. Tri gola za Tanasko Rajić postigo je Mančić, dva Manića i jedan Petrović. Strelac za Zvezdu bio je Matejić. Jedinstvo je u Pirotu savladalo ekipu Bora sa 2-0. Golove za Nomalce postigli su Ivković i Potić. Futbalerke jedinstva zabeležile su i drugu pobedu u prvenstvu Prve lige Srbije, pošto su na stadionu kraj Nišave savladale ekipu Karadžorđa rezultatom 5-0. Najbolju našem timu bila Jana Pejičić, postigla je head trick, po jedan gol postigle su Jelena Najdanović i Maša Đunić. U narednom kolu naše futbalerke gostuju Lazarevcu ekipi Kolubare.